Ćao! Evo danas ću da spremam jedan brz ručak. Ćevapi u airfryeru sa grilovanim lukom. Evo, koristit ću ova dva luka. Ovdje imamo ćevape. Sad ću staviti u airfryer da se peku. A na tiganju ćemo da grilujemo luk. Idemo da spremamo. Možete aktivirati prevodilac i promeniti jezik. Očistila sam luk. Sad ću da ih sečem na kolutove. Tako ću da ih grilujem. Evo ovako da izgledaju. Evo ovako izgledaju ćevapi. Što je odlično. Sad ću staviti u airfryer da se peku. Na 200 stepeni 7 minuta, znači po 3,5 minuta sa svake strane ćemo da ih pečemo. Evo ovako. Sad ću dodati puter. Malo ćemo da posolimo luka. Evo, prošlo je 3 minuta. Sad ću da okrenem. Evo, ovako izgleda. Lepo će ići uz ćevape. Luk grilovani sa puterom. Evo, grilovani luk je gotov. Ovako treba da izgleda. Ne bi ja tu ništa više dirala ni pržila. Lepo izgleda. Evo, moj ručak je gotov. Ćevapi u airfryeru sa grilovanim lukom i povrćem. Dodala sam i krompir mladi. Ima tu i paradajz, rukola. Imamo sos od piletine. Može i ovako da se koristi za druge svrhe. I kečap. I druga verzija je hamburger. Isto grilovano povrće, ćevap sam jedan stavila. Ima rukola, paradajz. Stavila sam sos od piletine. Luk grilovani. Evo vam predlog da kući napravite tako. Ako vam se sviđa ovaj video, lajkujte, zapratite me, pa se vidimo uskoro ponovo sa novim idejama. Ćao!